Jednoga jutra baka po imenu Marta radila je u svom voćnjaku, ali nije ni slutila šta će se dogoditi toga jutra. Veliki dinosaurus po imenu Pero ušunjao se u njejn voćnjak. Ja što volim šljive, valjda mi se neće ljutiti baka ako pojedem koje kilo. Njam njam. Onda je veliki dinosaurus Pero počeo da jede šljive iz bakinog voćnjaka. Pojeo je 50 kila. Njam njam. Toliko se najao da je legao i nije mogao da ustane. Što sam se najao, ove šljive mi baš prijeju. Međutim, baka je bila veoma ljuta i kada je to primetila, uzela je štap i krenula na jadnog Pera. Šta radiš to? Ne kradi mi šljive, ti bezobrazniče, ti lopove, vidjet ćeš sad. Umeđu vremenu i ostale bake iz komšiluka su došle sa štapovima. Jadan Pero je bio uplašen. O ne, nemoj da me dirate, ja sam teo samo da uzmem par šljiva. Vidjet ćeš ti, ne kradi lopove. Na Perovu sreću, u tom trenutku su stigli bakini unuci, koji su odmah potrčali da spasu Pera. Nemoj, bako, nemoj da diraš Pera, on je dobroćudan dinosaurus. Hvala, deco, spašavate me od ovih šašavih baka. Onda su deca od ovih štapova napravile igračku da skidaju šljive za Pera. Pero je bio presrećan. Deco, spasili ste mi život. Ove šašave bake su htjele da me prebiju. Da bi se iskupile, bake su krenule da spremaju palačinkice. Omiljeno je jelo Pera, a i dece. Bilo je tu palačinkice sa raznim ukusima. Pero je bio i dalje gladan. Njam njam, što volim palačinke. Ja ću one sa džemom od šljiva. Smeo se Pero. Kada su to videla, sva deca iz komšiluka su došla da pojedu po jednu ili dve palačinkice. Samo je Pero i dalje bio gladan. Njam njam. Konačno su se svi najeli i legli su u bakino dvorište da malo odmore. Vreme je za spavanje, vreme je za spavanje, vikala su deca. Sutradan Pero je krenuo u šumu svojoj kući. Bio je presrećan, punog stomaka, a i sa novim prijateljima koje je stekao.